Devica, prva nedelja maja, odnosno prvi 10 dana maja 2022. godine. Šta očekuje Devicu? Devica, kako vi posmatrate stvari? Šta se pojavljuje važno? Na što treba da obratite pažnju? Gde sve ide glatko, gde bi trebalo uneti još malo energije. Devica. Aha. Devica se trudi da u karijeri postigne najviše što se može. Stigli ste do nekog nivoa i nećete odatle lako da siđete, možete samo da se popnete negde više. Borite se za to što ste do sada izvojevali i mislim da će to biti dobro. Šta se nalazi pred vama? Pa pred nekim se nalazi osoba u znaku vage ili bika koja može biti vrlo privlačna, može biti na poslu. Mislim da osim te osobe postoje naravno mnogo izbora, ali i drugi izbori, ali ne znate mnogo o toj osobi. Voleli biste prvo da nešto saznate, ne biste srljali. Da, usmereni ste u poslednje vreme, usmereni ste ka poslu, ka radu i to je lepo što su vaše veštine, znanje i umenja prepoznati i vrednovani. Znači, kolege kažu, aha, Devica je vredna, uredna, to je savršeno. Ali nešto vas je možda mučilo sa desetkom ovom novčića. Smatrate da nije, da ne treba da se rizikuje. Možda su neki preživjeli neki finansijski gubitak zbog loše ekonomske situacije, menadžmenta i tako dalje. Ali šta je važno? Važno je da vam je nešto strašno jasno, da ćete biti vrlo odlučni i da odluka koju donosite je pravedna i sa vas je dobro. Nije samo za vas dobro, ni vi ne radite ovde iz te neke pozicije sebičluka. Kada pričamo o budućim događajima, baš kupa naopako nam govori o tome da neka lepa vez kasni. Ako su ovo deca, previše su emotivna, možda su tinejdžeri da bi vam nešto rekli. U svakom slučaju ovo je nekakav, da kažem, tinejdžerski vibe. Dakle, ako imate posla u ljubavi sa nekom ovakvom osobom, doživljavate kao previše meku, kao mlađu od sebe, kao nežniju i nekako nemamo ovde... Ovde je reč možda i o vašoj preosetljivosti, možda ćete biti preosetljivi. Hajde da vidimo o čemu se radi, ko je ovaj paž kupa i šta vam onda donosi judgment. Dobro, treba da donesete, ne verujete sebi. Ja mislim da ste u disbalansu jer treba da donesete neku vrlo važnu odluku. Ta odluka se tiče nečega što je važno za budućnost vašu, ali da ne slušate svoju intuiciju i da ćete možda zbog toga biti malo van balansa. Trebalo bi slušati svoj unutrašnji glas. Ajmo da vidimo dalje kako vi posmatrate situaciju, kako drugi, koji su nam strahovi, nade i konačan ishod. Nemojte previše stiskati nikoga i ništa. Znači, šta je naše, pobeći nam neće. Ova četvorka može govoriti o ljubomori, o posesivnosti. Drugi smatruju da niste baš elastični. Vi se plašite da će ideja koja vam je pala na pamet da nestane i da možda nećete imati snage da je stvorite, ali na svu sreću imat ćete pomoć neka osoba u znaku vatrenom ili s tim kvalitetima, energična, entuzijastična, će reći ajde da pokrenemo ovo, ajde idemo, akcija. Znači, ovde će biti neke akcije i mislim da ćete se brzo i lako izvući iz ovog stanja, ja bih rekla, malodušnosti. Malodušnosti. Nemojte zaboraviti da je ovo, trenutno ste ovako predstavljeni caricom, a ona govori o obilju, o plodnosti, o imanju, znanju, umenju i deljenju sa drugima. Znači, ovo je bogatstvo na pravi način. Jedna širina. I zato nemojte biti uskogrudi, nemojte biti uskogrudi. Ajmo da vidimo vitez štapova.
Eto, doći ćete do neke važne istine, a to je neka osoba koja će vam možda pomoći da donesete najbolju odluku i da vas pomere. Kaže, ajde, ajde, idemo, ovo ćemo ovako i ovako. Šta još imamo? Promene dolaze, naravno, da dolaze promene i imamo ponovo dualnost. Izvadiću još jednu kartu. To je bilo ono nećkanje. Hoću, neću, ne slušam svoju istinu. Treba da slušate svoju istinu jer stižu promene onda kad slušate tu svoju istinu. Šta kaže? Budite jaki. Evo, budite jaki, budite u toj energiji, yang, u muškoj energiji. To će vam doneti boljitak u ovom periodu, ma šta to bilo. Ajmo još jedan savet, još jedan savet za devicu u ovom periodu. Šta je važno da znate ili na šta da se oslonite, možda je tako bolje da pitamo tarot, gde nam je tačka oslonca sada, kako da se osjećamo lako i da ide sve glatko. Zabavljajte se malo više, nije sve u radu, nije sve u obavezama, dopustite sebi malo glupiranja i eto, budimo ponovo dete. Nas se traži pritom naravno i da budemo fleksibilni, jel, pre svega duhom, ali naravno možete raditi i neke vežbice za fleksibilnost. I evo kao i malo pre imamo holističko lečenje. Pa, pretpostavljam na početak proleća, početak, jeli, vreme je možda za neku detoksikaciju organizma ili da pomalo možda pogledamo o nekim čajevima koji bi nam pomogli ako smo nervozni, možda čaj od lavande. U svakom slučaju ovo neće biti odlazak kod tradicionalnog lekara, nego će biti možda neka seansa reikija ili nešto što nije tradicionalno. Pozdrav!